Pozdrav čateri. Evo Strelo Kljajić, ne mogu da pričam jako. Da se terem da svi čujem. Evo tu su duševadnici i šefovi. Sad smo izašli na neku pauzu za kafu. To je ime da radim na kazan. Hoću sutra čateri da nekako napravim kameru za telefon. Da turimo, da mogu da vam sve dočaram, da ne mislite da vas čika pokilaže. Nemojte nikada da radite u Strelu Kljajiću Leskovac. Nikada. To su duševadnici. Sutra ću da vam pokažem kako se i šta radi. Sada ne mogu. Evo tiho pričam da me ne čuju, pošto sam na pauzu za kafu. Ovdje sve da objavimo na internet. Se terem, znači mora polako da pričam. Čateri. Kakvo je vreme došlo da radiš sam na kazanu vamo, da nema niko da te menja, duš hoće da ti shvatim. Tako da ljudi nemojte da radite u Strelu Kljajić. Nikako. Evo neko ide, možda je šefovica. Evo kako izgleda garderober tu gde ostavljamo stvari. Izvinite, ne mogu da se terem da pričam jako, pozdrav za sada toliko.